Znači, idemo malo danas u posjet kod Sulje. Lijep dan. Vidim Suljo kosi travu oko svoje kućice, svoje vikendce. U stvari, to je njegova kućica u kojoj on radi svaki dan. Plete korpe, sepetiće. Ovo je našto boli glava od nje. Od ovoga glava boli. Sulja me ne vidi, ne čuje dobro. Oho! Neka! Selam aleikum! Alek, selam suki, Suljo! I dobro! Ma, ko je dobar dan? Ma nisam jebem u mater, evo vidiš. Pride! Ima trava. I Jesse? Jesi mi dobro? Dobre ti su, jesi umorio? Ja sam da mi ovo danas dovoljen istrat. Koji? Pride. Velika trava, vidi. Pa velika, nema od ova ništa. Kiše, kiše svaki dan. Sve zajebalo. A nagnjeno? Ono je samo po kost. Ovo crveno, ovo neće ništa da jede, jel su? Pa neće. Pa ću zapaliti. Ma ja nema od toga ništa. Nema od toga, ovaj je dobra. Samo da nije ovaj oblike vijenac izašao. Ej, bio bi prava, bila trava. Vidiš ko nema vijenca, gledaj trave. Fino, fino. A ova mi je dobra. Vam. Oj, nema onoga vijenca. Ne mere, nema ko. Onaj mali, ne mere. Nekoga noću hitnu buzu. 5 minuta falo da ne daj Bože podlegne. Eto mojkić, 5 minuta, da ga nismo odvukli. Šta bi? Nisam to davno vidio, Sulj. Ne znam na kojoj sam dijelu zemlji. Ili vjerovo ili ne. Vidiš ti, ja imam 10 njiva po kosti. Sve ovako ću. Jebi ga. Polako, polako. Ha? Pa polako. Pa maška kreće na sam čovjek, kreće. Kad je platio 100 maraka brusa ovdje, jutro s meni priča. Evo brus. 100 maraka, zar je to još uvijek na cijeni? Pa sad kad bi najbolje ovdje meni dao za ovo, ja ne bi dao. Najbolje govna. Tako dobar brus, jel? A, pa ja samo sa njim i radim. Ovna najbolje, kad mi rekao halal, ja bi mu rekao halal ti bilo. Eto. Znojio se. Pa znam. A dok ono jutro, dok ono. Nema, jedu oni. Ovo se 3 puta kosen opet. A džavo je. Trava raste. Ovo će ono pa preme opet. Marić opet povoj. Ja da li kosi kesinu?
Više nisam. Otko, znaš kada? Lani. Znači je danas malo otkove. Ja se umori gledajuć, kako je tek tebi mahajuć. Ja se umorio gledajuć. Kako je tebi mahajuć. Ovako sjelo mogu loćit. Gdje ću ovako sjelo loćit kječno? Gdje je vodir? Kamo vodir? Od kuće mi. Ma ne treba meni ni vodir. Jel ne? Ma ne treba. Prije 15 godina je kupio. Ko je pravio? Ovo ti je Demirović Stipa. Odakle je on? Iz Mrkonjića. Na njegove kose nema kose. Ja ne znam jel živ. Eto, vidiš. I sutra bi... Dole su najpoznatiji kovači. U Mrkojiću. Ima i onaj Krivdić. Ne mereš se nasadit. Ti te moraš otkovat. Ali ovaj Stipo Demirović. Ajde, volim. Ma ne trebate ni brus, ne trebate ništa. Ej! 17 je ona vodala. Kosaca? Eno, Enver je živ. Otesti. U Goruši, mi još oni me ševke, prijatelju ti. 17 sam ja njiha za sobom vodu, onaj ševki i šura, ustoš. Hajde, rekao ja, rane moj. Evo me je sve krenuo plaka kad sam ja stao vode. Sve, ena ga živ je. Pitaj čovjeka. A ko nije mogao jest horoza? Ha, a. To je laž. Je li laž? Kažu, umorio se kosac i davali mu vode, on kaže, ne mogu ja horoza. Pa njiha moj vahid je mogao rametl nosat u ramenom. Et, vidiš. Pa pusti ti, bolo. Kažu. Kada je pridao me? Ako ima da izvineš. Ej, imaš vremena malo da se... 65 godina iza se ne bojim nijednog mladića. Pa kosat. Svaka čas, ulja. Ajmo mi jednu kahvu. A zadržavam te, neš ništa uraditi. Ne, ti mene zadržava, a-a. Ne, ja mogu ovo polako, ja neću žuriti. Ja neću žuriti. Ja mogu. Danas je sutra. Ovo ovdje je stuhati gotovo. Ali me kreće me noga opet. Uvijem da me vamo travi. Nema volan umu, nema ko park. Baš ko park. Vidiš, ova je drugčija. Ova je drugčija. Jebi ga. Ova je drugčija. Šta je sasjeno? Propalo, jel? Je propalo, to ću ja sada mu plasit na njega. I ono propalo. Evo, ovo su uljne ruke radile. Plev, naružba neka bila i... Valjda nije... Ovaj što je naručio, nije kupio. Nisu se dogovorili. Šta ima mašala? Ovo je što je aronija. Treba radit. Gledaj maš. Sretne si ruke, jel? E, nije to, volim. Vidiš, ja ne dam travke.
Ja ne dam travke jarane. Evo i ova se bilježa, evo. Evo. Hajmo. Hajmo mi kahu. Hajde. Ovo ću osjeći. A nemoj. Pa što će mi? Mihelač. Ovo su ona iz pogrebnog društva, jel? Ej, moj Mercedes. Ono me voze i ne mrtvace, jel? Pogrebno društvo. Još tomu ga rojiću, još. Treba mušamo. Poslao sam svu rupu. Di ćemo? Hoćeš unutra ili vone? Ma gdje je lipše, gdje hoćeš, hajde. Valja. Evo. Gdje god rekniš. Ko u hotelu? Ha? Ko u hotelu? Ma ne, boj. Onaj. Ja sam mi čaja. Sušio. Praviš čajeve, jel? A sebi ga imao. Ovo Zoha, jel? Jest to, a ovo je... Daj tu. Ovo je nekakav, ne znam... To je macina trava, jel? Nije ovo macina trava. Ovo ti je za pritisak, nema ništa bolji. Za pritisak? Za pritisak je ovo. Aha. Nema ništa bolji. Ne znaš koja je? Ne znam, znao sam, ali ja bi ga zborio za... Ja preko onega... Našu? Ja, ona javlja. Javlja? I rekao, ide vitima, kad ja vamo gore našu. Našu si u međama, jel? Ali nema to... Nigdje najdeš, jedno dvoje. Ali evo, opet sam nošao, hvala Bogu, to ne ide čudo, evo. A ja? I zove se, i bi ošao glaga kad prošao. Šta ovo, hljeb kupuješ cukama? Ha? Ovo, stari hljeb kupuješ pekari cukama? Ja sam 8 maraka sada mi izašao. Vreća? A gori u neme 10. A kako koja pekara? U bestu. Ali ovoga je dol, brate, gledaj ti. Kupim ja nema. Ej, ne moraš kafe pravi, da te ne zadržava. Niješ me zadržava, hoću materije mi moji. Što? Išam ja prišu bolan. Ne moraš, monsure. Ma hoću materije mi. Možemo sjest malo. Ma neću, hoću ja da stignem. Nisam ni ja, jutro s kasama popio 5 sati. Haj, jesi ljud. Haj, dobro, hajde. Šta će za čast, bolan? Haj, dobro, hajde. Pustavaj, ja sam... Tamo ćeš ti napolju, nemoj ložiti šparetu ovdje. Neću ja, eno, imaš tamo. Vama je naloženo, svakako mislio da će spremat. Čimbur, jel čimbur? Nije, Boga. Jel čimbur praviš? Ha? Jel praviš čimbur? Pravim ja sve jebuti. Da, ja onda iziđemo odavde, pa ću nastaviti snimak. U jednu švaljcu. Sad će ona za čanko. Dobro žara. Znam je vrlo malo. Pa ću ga ovdje keći na onaj, treba smo prednje ga odvast. Pa on će, šaljim ga za onaj, onaj doktor šalje za Sarajevo. Ako... A šta bi sulje? Moram onaj nalad, on je izvad. Ona mi je samo džaba para uzim. Ona, samo džaba. Šta kažiš? Pa uvijek ja tebe volim ko brata sulju. A nek si mi zdrav i živ sulju. I ti i meni. A ja? Pa reci. Evo ovdje ćemo sjest da ne ulazimo unutra. Pa tu i ćemo. Lepše je van. Sad će nama i kahva kećina. A ja bi ga da popijemo. A nemaš gdje ni sjest. Imaš ti skemliju, imaš. Imam ja. Ono samo da donesem cigaru.
Djeca ti što kažu da ja imam, evo. Evo, preko, neki dan je digao, evo. Koga, mučencu? Evo. Jesi digao mučencu? Evo. Koliko ti si digao? Eto, pogledaj. Čekaj. 140. Eto. Eto. Jel 104? Eto, vidim. Eto. Meni je vama... Hvala ljudima koji mi pošalju. I ja kažem. Hvala im da čuli da ne čuli. Nek žive po 100 godina i oni i njihova djeca i njihova unučad i sve. A i tebi hvala posebno. Hvala Bogu. I ti mi zdrav i živ bio i ti i tvoja djeca i sve. 100 godina. Hvala Bogu sude. Evo, misle oni ja imam. Što kećemo? Šta će? Vazda je bilo. Vazda je bilo dobri i loši ma ljudi. Ma i uvijek je bilo i uvijek će biti bolan. Ali ima ljudi, ja svaka im čast. Evo me Amel Kob, u osrce mu, pa krv mu dao kad ako treba. Amel, jel? Bio oca mi mrtvog, eto. Amel je dobar momak. Krv mu dao. A ima i još. Svaka im čast. Nek su mi svi zdravi i živi. 100 godina. Hej. Sutra je Bajram. A jest. Sutra je Bajram, danas sam došao. Zato neću onaj da je išta, ovo danas ću malo i... I nema posla. Nema, 3 dana nema posla. Odmaraj, slavi, kako ono kažu, pa sa svojom familijom. Volim da mi je bila četiri, pet dana da me se odmori. Volim nek išta, ja od 8. mjeseca nisam usao sa stolci. E, Suljo, izvin da te ne ometam. Danas sam došao donijet neku pošiljku, novac. Poslale su ti 2 familije, jedna gospođa Ivana i Mladen iz Brčkog. Poslali su i tebi i Fadil posto maraka. Eto, hvala im moje ime. Hvala im di čuli di ne čuli. Nek su zdravi živi i oni i njihova djeca i njihova unučad i sve. Ako imaju. Eto, hvala im od srca. Stvarno im hvala od srca. Ovo je jedna gospođa poslala. Kaže, nemoj spominjen ime ni prezime, to nije važno. Hvala joj, di čula di ne čula. Otvori, pogledaj. Neke zdrava živa, ona i njezina djeca i sve živo. Poslala je tebi tu kovertu, Fadilu je poslala paket namirce i kovertu. I mene isto počasla, hvala joj moje ime. Hvala im, evo. Mada nije trebala. Hvala im, di čuli di ne čuli, evo. Okej. Okay. Znači ja sam sada... I dragi Bog, dan je sve najbolje u životu. Eto. Eto, tako je to. Hvala im puno. Hvala svim dobrim ljudima sudu. Idem ja nama kahu biti. Hajde, hajde. Sad će ona samo što nije prijavljiva. Ivana i Mladen iz Brčkog. Ja, samo što nije. Da malo sjednem. Evo onaj... Čeka nekog, možda čeka nekog. Ne znam, keću na stvarno kod udara. Evo, išao gušam u nesmi. Nesmi. Jedno da imao živino, a Bože lipi, sad ću. Jel? Pa preksinoć, od sam do mrtva, evo gdje sam se ja borio pol sata sa njim. S kim? Sat vremena. S kim? Dok sam ga otirao. Svidio? Od sam je mrtvo, gledam, ne laže ti. Šta za? Evo, vam, hajde biti. Znači pa sam imao one 2-3 petarde, one male. Pa si ga uplašio, jel? Ha? Pa si ga uplašio. Oko dvore, čujem krvić. I bio Božo strug od veljive, ja uvijek zatvorim, majko. A Božo liti, sad ću uvaj. Hajde, ne moram ići tam, hajde. Ha? Ne moram ići. Pa će nam pokaže.
gledaj. Gledaj, ide se splazio, eto. Gledaj. Niko ne vrije. Koliko bolj. Gledaj, sve on splazio dobro. I ošao tamo, jedno, njegove sve mravnjak u hlaću. Jedno, jedno vidi, taj u hlaću sve mravnjak onu noć. Jedno. Jest, vidi. Eto. Ja bi ga moram načivati, kreću da... Šta ću? Moram načivati. Oto. Još je ono dobro. Kad se pokosi, onda je jebeno. Sad on... Sad je dobro. Ali kad pokosi se, onda je zapustati. Onda je jebeno. Hej. Jel'o pa kosi, jel'o sagnio? Jel'o sagnio? Kada haj kosi, šta ću kosi? Nije još niko. Jevaj. Jevaj vrije. Moj kečina, moj, svak misli to, evo samo. A nije jebiga. Evo reš drugčiji. Evo moj kečina. Čuvaj se dok nije šta bilo, kad bude kasno. Kasno je. Mi još ulicu puno nisam trepio. Evo jedi ga. Kasno je moj kečina. Nemo neće sulja, neee. Samo da ona provri, onda je kahva. A gledaj, ko pura. Jes ko pura. A? Ma. Ma ko pura, bole. Nema slađe kahve popi ko sražnje. Ko svatre, jel? Ma hajde, bole. A znam je onda i napred, brat. Kesna puna mi je tamo robe propala. E! 1500 komada dodbi. Trkalja? Šćapaca? Kako trkalja? Šćapci jebi. Šćapci? Gotovo je, nema se ušlo. Jebi ga. Taču? Nemaš tim dovuć, jebi ga. Pa ima lišta, jesi ništa našao frezi? Pa gdje sam ja našao, imaju tri. Pa šta je reći? Ima jedna 3200. A ona je 4 buće. A ima, eto, i ta nas je zvala, onaj komentar, onaj... Valjda hoće novu, šta ja znam. A gdje je ta 3200 što je? U... Jajcu. U Jajcu? Ja. Ali dobra. 14-ka. Pa šta, jesi išta skupio? Nisam, ja pri kod tebe nisam, ja... Ono, Amel ti je poslao 1000, jel? Jest, brate, jedno i brate. Ja, ja. Jer ja ćemo i ti gledati kod toga. Jedan mi je javio iz Krajine, tamo negdje. Ja. Kaže, kad odemo, ako nađeš frezu, kad budeš išao kupovat, kad budemo snimat, poslaće ti on oko 1900 maraka. Nešto je tako spominio. Pa eto ti, 3 mjesta ima ona 4x4. Pravo. 14. Znači, ne mogu ja nikog natjerat, ako ne se pojavi, javi, ne javi, šta će? Kogod poslao, falam. Znači... Aj koji ne poslao, falam. Eto, hajde ohladi kafa. Eto ti. Nije, Boga mi kečina onaj. Jeste ova dobra 3200, a ona hoće 4200. Ne mora rekao. Ne mora izaći? Ne mora izaći, rekao. Ova je dobra, brate, 3200, dobra, brate. U Jajcu? U Jajcu. Sve 4 one gume, one... Koje mjesto? U traktora. Pa on je onda negdje blizu neke pošte, šta ja znam. Pa on prodaje, on ide tamo. Ne znam. On, onda tamo kečina. Eto, tako je meni ovaj jedan javio. Pa otićemo vidjeti. Što? Otićemo jedan dom vidjeti. Otićemo skupaj, snimit ćemo, eto, da ljudi vide, eto. Snimit ćemo je i gotovo. Govorim. Pa ja.
Otičem, čeruk nisam donio. Eto imaš, ne treba ću, šta će ti? Pa jelazen eto. Pa daj, bo. Pa ja volit ćemo. Tako je suvodno. Eto ga nije. Dobra je ova kečuna, brato, 3200. Možda bi se mogli za 3000 dignuti, ali. Ako bude dobar čovjek, jel? Jes. Slon te fara, ti vjeta ne bodi. A ova ima jedna u olovu. Isto 14-ka, dobra. Ali nema prikuci. Kašete. Što, ona, što su oni komentari rekli, kada njemu treba 4x4, tako ti jest. Ne mere druga ovdje. Jel tako, Boga? Ne mere, vamo je šuma i loš put i svašta. To će bez prikolci. Tako su. Eto. Šta još ima, Sulj? Šta još radiš? Ma eto, rad je poslao u robu. Jučer. Poslao poštu. Vi su me izigrali, neka su. Pa ne mogu, ona daj ti odmah kečina. Ne mogu ja, bolno, još ja imam naredbe, pa ne mogu ja da izmiješ priskakat. Moja, pa i mene nazovu, reko zovite Sulju, nemojte mene. Pametno. Nek s tobom dogovaraju, šta ću ja tu se petati. Što se tiče posla, samo reci, ja reci. Sulju zovite i dogovarajte kako ste. I ja onaj, kad diglo, kaj nemoju. Pa neću ti ni posla, imam ja kome prodat. Kad moram onome u travniku poslat, poslat će ono upleteno, poslat će njemu i u kakanću poslat. Ne ješ, kad ti misliš, pa vidiš ono u turbetu što je. Pošalji, pošalji onda. Dobro. Dobro, da mi popijemo kaficu pa da naberem kući. Jest. Idem za poslom. Idem za poslom. Ima mi Fadulu dati njegov paketić isto. Dobro, onaj. Nemoj više. Pa zadržate to. Jevi ga, evo i ja ovdje. Koho utao će da keću? Zadržate se. Ne, bar i struji. Moram ti godati se jedan akumulator naći. Onaj mi ne valja. Ne mogu slušati. Ovaj mogu dok ima onaj. Ovaj ti radio svira dok ima sunce. Ehe. Stavi ga sad na sunce. Eno ga baš. Eno ga. Za čas isplapi. Ne mora ni pjesme opivati isplapi. Pusti ga preko dana nek se napuni na suncu. Isto ti je. Eno i umatke ima. Kupi nove umatke. 7 maraka dao džaba jeboti. I šta? I njiha isklapi. Nemoj palit. Pjesme opiva isklapi. Evo. Svašta. Et. Dok ima sunca pjeva. Dok ima sunca pjeva. Et. Pjeva i ti dok ima sunca. Kad kiša pada, ne šuti. Ola što je preko čeru ovdje. Pa na večer. Ola jedan. I ono vidim gdje sam pravio jarkove tam. Da mi ne... Bilo je kiše razrovalo. E, ubojsko je sola. To je nemoguće. Sve poblo, kažu. Onda tamo, jučer, ne jučer, prekučer, kiša stade ugrije ono sunca, pa poče kiša raminjati. Evo, reko i mači, reko, pobila je šljiva, pobila je jabuke. Pa reko, ne pobijaš i ovo zeleni i gotovo. Et. Nešto kažeš. Dobar mi je luk, dobro mi sve. Ima kiše, onda nagnjojio si. Pa nagnjojio ja, to će imam, manamo džubrata, imam onda džubrata. Ma imam samo jedno trava, zares, pa imam ja kečina i džubrata. Pa eto, vidiš da je negnjojno, gledaj travi u kompirišću. To je gnjoj, pa ja svake godine 3 traktora onda istravam. Eno na ono. Jesmo najmali. Eto ti moj kečin. Biće bolje, biće bolje, ma biće bolje. Biće ko Bog da ja se uzdam Allaha i dragog Boga, a ne daj Bože da sam ikome dušman. Ja ću završiti ovaj video, pozdravimo naše gledaoce, da im se zahvalimo i vidimo i druge prilike. Hvala im od srca.
Di čuli di ne čuli, 100 godina živjeli i oni i njihova djeca, neki mala, dragi Bog, sve najbolje dadne u životu. Od suvulji. I toliko od mene. Hvala im i od mene, pa se čujemo. Živi, zdravi bili.